smanjenje nezaposlenosti, izgradnja novih industrijskih zona koje će pratiti severnu obilaznicu i nastavak ulaganja u putnu infrastrukturu samo su neki od prioriteta razvoja grada Kragujevca u periodu od 2021. do 2031. godine. To je rečeno na drugoj po redu javnoj prezentaciji nacrta razvoja grada u narednih 10 godina posvećenoj privredi koji su, pored kragujevačkih privrednika, prisustvovali i predstavnici grada i Šumadijskog upravnog okruga. Kragujevac je u narednih 10 godina viđen kao regionalni lider u industrijskom razvoju, inovacijama i obrazovanju, prijatan za život, grad koji nudi uzbudljive i inspirativne sadržaje i u kome se ljudi osjećaju bezbedno, poručio je između ostalog gradonačelnik Nikola Dašić u uvodnom obraćanju. Vizija takvog razvoja ne sme biti opterećena političkim okolnostima, ocenio je Dašić i dodao da je vreme da Kragujevac počne da se širi u svim pravcima, kao i da će najavljena severna obilaznica neminovno markirati nova industrijska područja, čak do Drače. Da bismo uspeli da razvijemo Kragujevac, smatramo da je potrebno motivisati kompletnu industriju, ali i ljude i građevinice i sve ostale, da se Kragujevac širi. Nije dovoljno više i Kragujevac ne treba bude palanka koja će samo se gura u centar i da pravimo favelu do našeg grada. Jednostavno, potrebno je da se Kragujevac širi. Mi mislim da imamo i ozbiljan potencijal što se toga tiče, posebno kroz izgradnju severne obilaznice, koja je zaista ozbiljnog zahvata. Ona je dužine 22 km i oko nove godine očekujemo početak radova na tu temu. Tako da to dodatno daje taj potencijal širenja grada. S druge strane, naravno, industrijske zone su izuzetno bitne. Uz samu severnu obilaznicu planiramo i novu industrijsku zonu na nekom području od 180 do 200 hektara. S obzirom da se naši kapaciteti slobodnog industrijskog zemljišta sada već ozbiljno smanjuju, red je na vreme ući u taj projekat da ne bismo došli u situaciju da imamo investitora, a nemamo jednostavno zemljište na kome on može da gradi. Da li ćete na ovom skupu možda neki vaš predlog koji možda eto posebno želite da naglasite o okupljenima ovoj prezentaciji? Pa ima tu mnogo predloga, znate, čitav ovaj plan razvoja grada je sastavljen od mnogo različitih predloga. Ja se nadam pre svega, i ovo tome služi, ne da mi vršimo promociju samog našeg plana, nego da dobijemo i nove predloge koji mogu ozbiljno biti uzeti u obzir. Uvek je više glava pametnije od jedne i to je normalna stvar. Da, svakako nama cilj ovih svih predloga koje iznosimo sada jeste upravo s jedne strane da imamo ozbiljno razvijenu industriju. Zašto? Zato što je ekonomija ono što pokreće svako društvo i svaku celinu društvenu. A s druge strane, ono što je za nas takođe bitno, smatramo da bismo dugoročno imali potencijal kadrovski i svaki drugi, s obzirom da jesmo industrijski veliki centar, ali istovremeno i obrazovni centar kroz naš univerzitet pre svega. Potrebno je da nekim društvenim sadržajima učinimo ovaj grad i lepšim i boljim. Ja to imam običaj da kažemo, ne pariramo Beogradu, ali Kragujevac treba bude Salzburg za Austriju, ono što je da je Beograd Beč. Treba bude jedno manje mesto, ali mnogo lepše za život. Da li možemo da očekujemo i podršku Republike za sve te ideje? Naravno da možemo, ne samo da očekujemo, nego je već zaista imamo. Ono što se zaista retko događa, to je nešto što se događa možda jednom u veku, jednom u 50 godina, jeste da Kragujevac za narednih par godina ima opredeljenih i usvojenih projekata i od strane Vlade Republike Srbije i projekata za koje je zaista svesrdno urgirao i trudio se da ih dovede ovamo predsednik države, Aleksandar. Ti projekti trenutno iznose u predviđeno stanju negde oko 1 milijardu evra, to je ogroman novac zaista za Kragujevac. Ja mislim da će posledice tog investiranja u gradu da se i tekako osete, a u isto vreme nam daje neku, hajde da kažemo, i sigurnost i zadovoljstvo to što na taj način se vidi koliko se grad Kragujevac kao centar Šumadije, centar i Srbije na neki način, jel Drač, jel te i Gregovarski centar, respektuje zaista. On jeste četvrti grad po veličini u Srbiji, ali sama veličina je toliko bitna koliko je bitno da Kragujevac bude centar regiona. Ne samo industrijski, ne samo medicinski, ne samo u pravosudnom smislu, uz novu palatu pravde, već i za nauku, za razvoj, taj R&D, ovaj sektor je jako bitan i mi zaista uložimo sve napore da sve više privlačimo ovamo industrije koje imaju
taj neki zavidniji nivo tehnološkog napretka i te tu veću dodatnu vrednost. I evo za kraj, ovde je okupljen veliki broj privrednika, javne mišljenja se čuju i u prethodnom periodu, vi ste imali neposredne kontakte sa ljudima, široka je paleta tu zanimanja, da li možete da nam kažete koje su potrebe sadašnjih privrednika, šta oni u stvari, šta je njima potrebno jednom preduzeću da bi se razvijalo ili stranom investitoru ili građaninu, šta oni žele? Šta su vam, da tako kažem, na neki način očekivali od vas? Znate kako, postoje neki uslovi koji uvek mogu da se poboljšaju. Ono što privrednicima generalno treba može se podeliti u nekoliko grupa, između ostalog postoji dosta stvari koje zavisi od globalnog svetskog tržišta, kao sad, što je sad ovo divljanje cene energenata na svetskoj berzi, posebno mislim na struju, ali i na gas. Postoji mnogo toga što je potrebno da se pomogne. Mi smo kao država gas obezbedili zaista po mnogo jeftinijoj ceni nego ona koju dostiže u Evropi, a s druge strane, od nekih lokalnih stvari gde lokalna samouprava može da im izađe u susret, jeste upravo to da im obezbedimo povoljnije uslove za poslovanje kroz bržu administraciju, brži dolazak do dozvola građevinskih, kroz pristupne saobraćajnice, nedostajuću komunalnu infrastrukturu, i to je ono gde se mi zaista trudimo da ceo sistem prodrmamo, učinimo ga bržim, ne zbog tih privrednika samih, nego upravo zbog tog impakta koji oni ostavljaju na grad Kragujevac, jer oni zapošljavaju. Oni su ti koji ljudima daju posao, koji hrane porodice. To nismo ni mi, ni ne znam ni ja, koji jednostavno privreda je ta koja mora da nosi ekonomiju i Kragujevca i čitavog regiona. Planom razvoja grada Kragujevca u narednih 10 godina definisano je 5 razvojnih prioriteta: smanjenje procenata nezaposlenosti, razvoj infrastrukture u gradskom i na seoskom području, razvoj vanprivrednih delatnosti, zaštita životne sredine i unapređenje javnih usluga po meri građana predstavljaju specifične oblasti na kojima je zasnovan plan razvoja. Privreda ima centralni položaj, kao što ste vidjeli, prvi nivo interesovanja za narednu dekadu. I naš, da tako kažem, najznačajniji deo za koji ćemo da obratimo pažnju je zapošljavanje, obzirom da u Kragujevcu još uvek ima 16.000 nezaposlenih. Ali bih vas podsjetio da u poslednjih 5 godina smo sa 22.000 nezaposlenih spali na 16.000 nezaposlenih, tako da je to jedna odlična baza za narednu dekadu za zapošljavanje. Sledeća faza koja se baš odnosi na privredu i poljoprivredu, koja je deo privrede, tako nazivamo, je poboljšanje infrastrukture. Putne, saobraćajne, infrastrukture u svakom pogledu. Tako da stvaranjem uslova za privredu i poljoprivredu putem poboljšanja infrastrukture stvaramo i uslove i za bolje zapošljavanje. Tako da su te dve grane kompatibilne koje sam vam sada napomenuo i nadam se da će u narednoj dekadi sve to biti ostvarivo, zato što imamo odličnu polaznu bazu, zato što smo dobro radili na proteklih 5-6 godina. Koje još gradske zone i područja, znači taj severni deo, da li još neki deo koji sada ne liči na privrednu zonu u narednih 10 godina, može da dobije drugi izgled i privredni ambijent. Konkretno imamo znači taj deo gde će biti Milanović kargo aerodrom, da li se razmišlja možda isto o nekom drugom delu? Svakako da razmišljamo. U planu smo i preduzeli smo aktivnosti oko najzad formiranja industrijske zone Korman polje. Tu nas čeka dug i trnovit put, ali je odlučnost velika kod nas i rešenost da to radimo. Ali bih vam napomenuo da otvaranjem, da izgradnjom severne zaobilaznice, gde će biti 5 denivelacionih raskrsnica, odnosno uključenja na tu brzu saobraćajnicu, otvara se mogućnost razvoja mini industrijskih zona. Jedna od tih je sadašnja Divostinska ravan, koja će dobiti sasvim drugi oblik, a i samim tim i značaj. Uz put, kažem vam, oko te severne zaobilaznice bi otprilike trebalo da bude 5 mini industrijskih zona. Svakako da razmišljamo i o aktivaciji još nekih zona, ali za sada nam je prioritet Korman polje i razvitak ovih malih zona oko severne zaobilaznice. Razvoj privrede i grada međusobno su uslovljeni. Većina kompanija u Šumadiji izvozno je orijentisana. Postojeća preduzeća očekuju bolje uslove poslovanja u skladu sa zahtevnom globalnom ekonomijom.
Raduju nas informacije koje su vezane za dalje infrastrukturne projekte, vezane kako za saobraćajnice, puteve, sve ono što će omogućiti nama i lakši transport i lakši prilaz kako naših dobavljača, tako i kupaca. Dalje, veoma bitne stvari, trenutno najaktuelnije su ova energetska dešavanja koje se turbulentno iskazuju u celoj Evropi, tako i kod nas. Cene struje su neverovatne, trenutne ponude koje dobijamo od elektrodistribucije, tako da vidjet ćemo šta možemo zajednički da uradimo. Zato sam rado se odazvao pozivu da sa kolegama, svim privrednicima našeg grada i sa ljudima koji vode grad i vode državu vidimo da iznađemo neko rešenje. Planom razvoja grada Kragujevca do 2031. godine definisano je 17 prioritetnih ciljeva i 71 mera. Finansiranje kapitalnih privrednih projekata oslanja se na lokalni i republički budžet kao i na međunarodne fondove.